Lider Lige socijaldemokrata Vojvodine, gospodin Nenad Čanak, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Nenade, kakva je politička situacija u Srbiji? Uvek si imao originalno tumačenje. Politička situacija, druže Mariću, je takva da si ti još na slobodi. To znači da je Srbija slobodna zemlja? Ne, to znači da je Srbija u ozbiljnom kolapsu, materijalnom, moralnom i na svaki drugi način. Ako Srbija ne ima veći problema osim mene, ja mislim da je sa Srbijom dobro. Ti si zlo kakvo davno ova zemlja nije videla. Ozbiljno. Sram da te bude. A sad ću ti kažem što je sram da te bude. Željko Mitrović može da se vadi da je popio, ne znam, otrov za pacove sa Red Bullom, da je nešto, da su mu sipali nešto u drogu, da je, šta ja znam. Ali ti nemaš na to pravo. Čekaj, ja pri zdravoj pameti ovo... Ti pri zdravoj pameti... Šta je vaš izgovor? Kako ti misliš uopšte da... gde će ti... Dobro, gde će ti duša, znamo. Ali je stvar druga. Kako ti misliš da se izvučeš sa tim? Da ti u zemlji gde je sve naelektrisano do krajnjih granica napraviš to da kažeš da neko ima sumnjivo prezime? S tim... Pri sebi, čovjek. Čekaj, ja koji sam poznat kao čovjek antinacionalista, koji ima prijatelje među Albancima, među Hrvatima. A gde si, majke, ti poznat? Poznat si od ranije organima gonjenja, to je tačno. Ali ti nisu još... Manije gonjenja. Nisu me uvatili još. Ali hoću da kažem da to, da ne kažeš da neko ima sumnjivo prezime. Nisam ja. Kako ti nije sramota? Ne, ja sam hvalio. Sve što su, zašto su me napali? Ja sam govorio suprotno. Nadamnom je izvršen govor mržnje i progon. Nad tobom. A ne nad... Pa ti si najobičniji podvodač, bre, makro. Ja. Rentaš prostitutke i onda praviš od toga realiti. Dovodiš ljude, tvrdiš da imaju sumnjiva prezimena samo zašto se ne prezivaju na ići. Ti, bre, pri sebi... Ti si Čanak i to mi je malo sumnjivo. Meni je potpuno jasno da sam ti sumnjiv. Uvijek si mi sumnjiv. Ja to znam. A znaš, moram da ti kažem, meni, recimo, kad bi tragao za neprijateljima srpskog naroda, ima, recimo, pojedini Petrovići koji su meni sumnjivi, znaš? Recimo, Marisav Petrović, Ljotićevac, koji je izvodio decu pred nacističke mitraljeze. Taj se prezivao Petrović. A Petrović, Jovanović i Nikolić su najčešća prezimena u Srbiji. I Dragi Jovanović koji je u Ogore slao Srbe i Jevreje. Upravo o tome govorim. Znači, ne postoje sumnjiva prezimena, postoje samo sumnjivi ljudi, evo recimo ti. Sumnjivo lice, uvek sam bio. Najgori si na svetu, Milomire Marić. Ali ja nisam znao kako izgleda govor mržnje dok se nije... Ugojati ja priredim malo. Dok nisu ga poslali na mene. Od jedne bezazlene stvari, da sam hvalio Beograd kao simbol slobode... Kažeš za nekog dina sumnjivo prezime i to je onako bezazlena stvar. Nisam to tako rekao. To neprijatelji interpretiraju. Ja sam hvalio Beograd kao grad... Znači YouTube laže. YouTube laže, to je antisrpska organizacija. Oni iz mojih izjava biraju samo ono što odgovara toj antisrpskoj zaveri. Ja sam se našao na vetrometini i ne znam kako da se branim. Hvalim Beograd što je ovde niko nikom ne broji krvna zrnca, što je slobodarski grad, što nikog nikog ne pita odakle je, šta je, što je Srbija optužena za... etnička čišćenja za genocid je postala posljednja multietnička zemlja. Ja govorim o tome, o veličanstvenom Beogradu i Srbiji, a oni me optuže za govor mržnje. To samo mogu neki najveći srpski neprijatelji. Ja taj žig sramote sam preživeo. I čak sam uzeo da pročitam knjige profesora Sinanija. Ja sam sam sebe priznao krivicu i sam sam sebe kaznio da pročitam sve te knjige. 10 knjiga sam pročitao. Ja mislim da je to dovoljna kazna za početak. Ja moram da primetim to što si sad rekao, Beograd, grad u kome ne broje krvna zrnca i tako da je. Ne broje. A to ćeš da ponoviš ako budeš mogao pred spomen pločom malom Romu koga su ubili batinama. U tom istom Beogradu u kome se ne broje krvna zrnca. Znaš? Znaš, ima udaka, ima psihopata. Ja se to slažem. To svuda postoje. Ali nije problem to.
Problem je što se ne kažnjavaju. Znaš, neko mi reče kako, ne sam pročitao, da je pitao dedu, koji je bio visoki funkcioner, kako, što se nije na vreme nakrao, pa da sad svi lepo žive. A mene svi pitaju, što se nisi obezbedio? A on rekao, kaže, pa ja nisam znao u to vreme da se za to ne ide u zatvor. Nije osjetio kad je to prestalo da se... Tako je. I tu je sad problem. Kad je to prestalo da bude kažnjivo sve ove stvari o kojima pričam? Znaš, ja tebe stvarno ne razumem. Ja znam da si ti čovjek beskrupulozan, bez morala. To je sve poznato. Koji se šali sa srpskim glupostima, sa mentalitetom, sa udorijama našim. Sa ratnim zločinima. I izvrgava ruglu sve to. I ratne zločine. Pripitomljavam. Pripitomljavaš? Da. Kao neki krotitelj u kavezu ja radim s njima. Znači, radim na njihovoj socijalizaciji, pošto niko na tome ne radi. Socijalizaciji ratnih zločinaca? Da, da. Na njihovom pripitomljavanju pravimo divljih zveri, pitome ljude. A od krokodila praviš vegetarijance? Jeste, apsolutno. Pa, to je, bre, nemoguća misija koju sam se ja... Jeste, jeste. Ne samo ona je nemoguća, nego ti imaš samo jednu veru. A ta vera je u gledanost, rejting i skandal kao način kako ćeš do toga doći. Meni je to jasno. I puna tragedija vremena u kome živimo, jer pitao si u kakvom stanju Srbija, u takvom je stanju Srbija, da ti kao najviši nivo ovoga uspešnosti se gleda rejting, koliko je gledanost i tako dalje, pa onda od toga koliko će se moći naplatiti reklama, pa od toga koliko će biti para i tu se stvar završava. Jel razmišlja neko o tome da prvo bude reč, pa za rečju ide kamenica, pa za kamenicom ide pištolj, puška, kama ili već nešto od tradicionalnije tipa sekirča. Moraš se složiti da Srbija jako napreduje, da se jako promenila. Napreduje života. Evo, vidiš, ako sam ja problem Srbije, ako Srbija nema većih problema, znači, Srbija je uspešna zemlja. Ne, dobri moj. Evo, recimo, dotle je Srbija napredovala da sam ja problem. Ne, dobri moj, nisi ti problem. Ti si simptom, ti si simbol problema u kome se Srbija nalazi. Ja sam metafora problema. Ti si, ne, kako metafora? Metafora je skraćeno poređenje, podsjetit ću te to. Ne, ne, ti si, kako ti kažem, kao plik koji izađe, a u stvari imaš velike boginje. Razumeš? E, tako to si ti za Srbiju. Variola vera. Tako je, to si ti variola vera. Ako smo mi preživjeli variolu... Smrtno opasno. Naravno da je smrtno opasno. Zato što počne od toga što kažeš nekoj su njegov prezime, završi se genocid. I ti to znaš bolje nego najveći broj ljudi koji žive u zemlji. I zato te ne razumem. Ovo, da ti rentaš kurve, da onda od toga praviš biznis, ja to razumem. To je legitimna stvar. To u svakoj evropskoj predstavnici, time se gospoda bare. Ne samo, dobro, baš gospoda je dosta slobodno mišljenje. Evo vidimo i ovaj Epstein što se ubio u zatvoru, čime se on bavio. Pa razni ti ljudi ugledi. Ali ono što je sigurno, vidi, nije Srbija, Srbija je društvo, naravno kada je društvena država, koje zaslužuje, jer nema nikog osim ljudi koji ovde žive, koji će se baviti time da od te zemlje nešto bude. I malo odgovornosti za kazanu reč, malo solidarnosti prema ljudima oko sebe. Vidi, mnogo bi pomogli. Ali među nama, recimo, pošto ovo niko inako ne gleda ovaj program, ja sam u jednom času se uplašio da me vreme pregazilo. Pregazit će tebe auto. Ne vreme. Ko vreme da te gazi? Glede, i ja vidim ti moderni ljudi, ti urbani, ja gledam što oni beleže na internetu, na tim društvenim mrežama, kako psuju, kako šire tu mržnju. Ja kažem, daj da probajem i ja to. Da zadržim taj trend. Da ne kaže, evo Marić prevaziđe, ne znam, levo, desno. A onda uvate samo mene, a oni, evo,
oni svi su urbani, oni su gospoda, apsuju jedan drugoga. A na primjer kao ko? A evo svi ovi koji se bave javnim životom, koji deluju na društvenim mrežama. Šta oni govore? Čekaj, sve što postoji, oni imaju profile. A vi želite da mu izvučite ime da ide još jedna tužba? Naravno. Da odgovorim prvo za ove tužbe. Imam ovih dana izjašnjenje i pred specijalnim tužiocem, i pred ovim REM-om. Evo, nije da se ne kažnjava. Da, evo vidiš, recimo, niko, evo recimo, psuju svi političari, vlast i opozicija. Tu ne biraju reč, evo ti si čovjek starinski tog domaćeg vaspitanja. Zato i nisi nešto mnogo uspešan u politici. Da psuješ malo više, da vređaš, daleko bi ti kraj bio. Iako ja uvek to govorim, da si bio i ti u dilemi, evo, kad si razmišljao da budeš veći Srbin od Šešelja ili ne, pa se povuko posle. Ja jesam već Srbin od Šešelja. On uopće nije Srbin. On je ratni zločinac. Dakle, to ima veze sa Srbijom. Ti mešaš stvari, čovjek. Kakav Srbin? To što on priča o Srbima i Srbiji, to je, mogu i ja da pričam da sam Arnold Schwarzenegger, pa nisam. Jesi tako i on nije Srbin. Kakav crni Srbin? On je najobičniji ratni zločinac koji je, koristeći činjenicu da imaš milione funkcionalno nepismenih ljudi u Srbiji, im ispriča nešto u što je tako lako poverovati, ma, pobiješ i to sve i gotova stvar, i sve je naše. Pariz, London, New York, Srbija do Tokija i gotovo. I mi ćemo vratiti Republiku Srpsku Krajinu i sve ćemo i mi ćemo i onda vi dođu i ura, tako je, bravo. I gde braniš Srbe, tu Srba više nema. Naravno da nema. Gde odeš tenkovima, moraš da se beži na traktoru sa zavežajem. Tako je, i eto, i kad pogledaš koje su postignuće njegove politike, on ti je najveći istrebljivač Srba gde ga je gotovo. Čekaj, da ne radi on za neke naše neprijatelje, a predstavlja se kao veliki. Od početka. Iš ti sigurno? Ne. To su tu dela pokazala. Ne, a oni smatraju da ti radiš za te neprijatelje. Da si ti hrvatski špijun, a ne Šešelj. Ja hrvatski špijun. Pa čitao sam u novinama. Pa sad. Čitao si u novinama. Pa čitao si u novinama. Da li ti meni hoćeš da kažeš da ti čitaš novinama? Apsolutno, svaki dan. To je meni duševna hrana. To sad već počinje da objašnjava tvoje poremeće. Čekaj, ovi prostakovci, ja se vaspitavam na ovim, a krijući čitam pametne knjige. A ovo čitam ovako za javnu upotrebu, jer je to društveno prihvatljivo. Šta imaš ti da kažeš, Milomire Mariću, ljudima koji te gledaju oko ponašanja španske policije prema Kataloncima? Ti si bio tamo, ja... E, sad ću ja ti kažem. Da, čujemo. Evo ovako. Ovo je zastava Katalonije. Molim te, nemoj da mi širiš tu antisrpsku propagandu, jer Španija... Kako je sad Katalonija antisrpska? Pa jer je Španija, čekaj bre, Španija nije priznala Kosovo i kad je bio neki sastanak u Sofiji, tadašnji španski premijer Rajoy je rekao da s tim razbornicima i zlikovcima iz OVK neće da sedi. I nije htio ni da... Sad ja ti kažem. Katalonija je bila glavno uporište borbe protiv Franka, a i Karmela. Je li tako bilo? Jeste, i tu su naši španski borci bili. Naši španski borci su bili. I Čikatošo Tišma, koji je bio španski borac, je mene jako voleo kad sam bio mali, i on mi je pričao o tome i pričao mi je kako su Katalonci se borili i kako je Barcelona bila grad slobode u odnosu na Madrid i tako dalje, tako dalje. Sad si došao u situaciju da osude legitimno i legalno izabrane ljude. I osuđeni su na više godine. 100 godina zatvora. Od 9 do 13 godina su dobili zatvora. Puigdemont će biti izručen iz Brisela. Čovječe, nije što će on biti izručen, nego ti dolaziš u poziciju da oni njih osude na 9 do 13 godina zatvora, prebijaju ljude koji se protiv toga bune i Evropa ćuti. Ali nama je Španija prijateljska zemlja. Ona nas podržava oko Kosova, čoveče, razumi to. Oko Kosova? Pa podržava... A je nas podržava oko Holandije? Što oko Holandije? Pa što oko Kosova? Pa nije to isto. Kako nije isto? Kosovo je deo Srbije, Holandija nije. Na nesreću. Na nesreću nije. Kosovo je tačno deo Srbije koliko je Holandije. Čekaj, znaš li ti šta pričaš? Ti kršiš ustav ovde na moje uši i oči. Evo, recimo, Katarina, evo čovjek, antiustavno ponašanje u emisiji. Ustavno? Pričaš o ustavu? Antiustavno. Čekaj, ti govoriš o ustavu Srbije? Jeste. Ustav Srbije... Ti si glasao za ustav. Čekaj.
Čekaj, si glasao... Milovine Mariću, insistiraš na nasilju, studiju, ako nastaviš... Čekaj, glasao si za taj ustav da je Kosovo deo Srbije. Ko je glasao za taj ustav? Pa jesmo mi bili organizatori antireferendumske kampanje. To je bila jedina kampanja bojkota koja je uspela. Ustav nije prošao na referendumu u Vojvodini. Pa dobro, glasali su 2-3 dana i dan i noć. Jeste, i nisu uspeli da nalažu dovoljno da je prošao. Pa nabacivali su, nabacivali. A ja sam bio sa Čedom Jovanovićem ispred Skupštine kad su glasali za taj ustav. To si ti sada mene... Ja sam mislio da je Boris Tadić tebe i Čedu zamolio da podržite da bi bili izbori, da izgubi Koštunica. Nemoj da izmišljaš. Nego je stvar druga. Taj ustav je prvo prekršen na pitanju Vojvodine. Jer ono jada i bede što je tu kao obećano da će biti budžet... Šta ima da se razgovara? Vojvodina je centar Srbije. O čemu se radi? Radi se o visini budžeta koja je definisana članom 162. Čak ni ti više nećeš Vojvodinu da otcepljuješ. I ti si digao ruke. Ma ja sam sad zbunjen, ali vi tvrdite da Kosovo nije deo Srbije. Čekaj... Da li ste vi malo prekli da Kosovo nije deo Srbije? Gazi ustavi maše sa katalonskom zastavom u emisiji. Ja ništa vas ne razumem. Ja pokušavam da se uključim, ali ne ide. Katalonska zastava. Pa ne nego da kršiš ustavi... Da se vidi kako se bori za svoju zemlju, na primjeru Katalonije. A to što se događa u Kataloniji. Čega, ti podržava da se ukine El Clasico utakmice Real Madrid-Barcelona. Jer ako se to ostvari, nema više El Clasica. Šta da mi gledamo na televiziji? Nisam da se ukine fudbalska utakmica Real Madrid-Barcelona, nego da budem to međunarodna fudbalska utakmica. Čekaj, da može samo u Ligi šampiona da igraju zajedno. A šta ja radim? U domaćem prvenstvu ništa. Pa kako da ti kažem? To kod nas ne može da se desi, zato što su i Partizan i Zvezda iz Beograda, je li tako? A možda će neko docepljati... Šta, Čubur, šta? Ne, Dedinje i Topčine da deli nešto. Ti si šaljivđija, ali ovaj put nemoj to da radiš, zato što su ovo vrlo ozbiljne stvari. Ljudi stradaju, na robijama su, zbog toga što su legitimno i legalno izabrani ljudi uradili ono što su od njih njihovi birači tražili. I to bez ikakvog nasilja i ikakvog stavljanja balvana i, ne znam, oružane pobune i čega takvog. Dobili su 9 do 13 godina zatvora. To je prva stvar. Druga stvar, na to međunarodna javnost ćuti, što je svinjarija planetarnih razmera i sramota koja će se obiti o glavu svim antifašistima na svetu. Treće, Kosovo je prestalo da bude deo Srbije, pošto je izgubljen rat na Kosovu 1999. godine. I možete praviti da piše na ustavu šta hoćeš i da na tarabi piše sladoled, pa je niko neće lizati. Isto to važi i za ustav i za tu priču o Kosovu. I dok se mi ne dogovorimo oko jedne jednostavne stvari, u ovoj zemlji niko ne smije da kaže da hoće da prizna Kosovo, nego kao da vidimo šta ćemo. A šta ćemo je da se napravi kompromis. A kompromis je da eto malo promenimo pa da sever Kosova, 4 opštine, kao bude deo Srbije. A da li bi se onda ostatak, recimo teoretski, ostatak Kosova priznao? Bi. Znači, nije pitanje da li da se prizna Kosovo, nego u kojim granicama. Kolina. I ti imaš potpuno jednu zamenu. Ti govoriš kao Haradinaj. Haradinaj kaže da ja govorim kao da je sprečio... Ti nisi primetio da govorim srpski, on čovjek govori albanski. Pa govori se sa mnom srpski. Meni je sve jedno, da albanski i srpski. Ja sam čovjek širokih vidika, sve jedno, apsolutno. Sa mnom razgovara... A što onda ja govorim kao Haradinaj? Pa zato što on kaže da je sprečena velika pljačka Kosova, jer u ovom razgraničenju Srbija bi dobila celu Trepču, jednu stranu Kopaonika, dobio bi Gazivod, znači i struju. I Haradina i Srbija hoće da prodaje Englezima ponovo Trepču za 10 milijardi. Jesi ti primetio da je tu sve vreme u pitanju su pare? Ekonomija. Mi govorimo o ekonomiji, a ne o glupom nacionalizmu. Ne. Ekonomija... Jer mi plaćamo dugove Kosova. Jer oni u MMF-u, Svetskoj banci, kažu, vi kažete da je Kosovo vaše, aj plaćajte za njih dugove. Ekonomija je kad nešto proizvodiš i kad nešto praviš. A ovo nije nikakva ekonomija kad ti rasprodaješ prirodna bogatstva. To nije nikakva ekonomija. Ne, ko će da proda Trepču? Da li Srbi, da li Albanci? A jasno što ti govoriš? Ko će da proda? Ali nije pitanje da li će da proda, nego ko da proda.
Drugim rečima, pitanje je svađa oko plena, a ne oko ljudi koji tamo žive, ni oko kulturnog nasljeđa, niti o čemu takvome. I zbog toga je meni odvratna ta priča o kao, mi smo, ne znam, ubiše se patrioti, mi ne damo Kosovo. Šta ne da, šta, isto ko što možeš pričati. Kao da ga držimo, pa da ga damo ili da ga ne damo. Znači taj kompromis. On se pojavio, pojavila se ta reč kompromis, ali niko nije definisao šta to zapravo i tačno znači. A ne sme niko da kaže ništa, zato što u ovom momentu kad kažeš bilo šta, recimo kažeš. Lako je tebi da kažeš. Ti si već 30-40 godina nacionalni izdanik, možeš kažeš šta hoćeš. I možeš čak istinu da govoriš. A mi koji smo dobri Srbi, mi moramo da vodimo račun. Moramo za Srbiju i da lažemo ako treba. Dobar Srbi znači mora da laže, a mi loši Srbi imamo... Vi smete da govorite... Čak istinu možemo da kažemo. Potpuno slobodno da govorite istinu. E sad vidi, ako treba da... Mi smo hendikepirani, ti nisi. To je tačno. Evo recimo, ti moraš da pričaš sve ove stvari zbog rejtinga. Jeste. To narod voli da sluša. Narod voli da sluša i ti onda lepo zoveš ratne zločince. Pa, da. I tako, i potpuno logično. Biće ponovo Kosovo polje naše i to. Sve, to normalno. I vratit ćemo od Lazara do danas. Republiku Srpsku krajinu, sve. I uključujući to da onda još iznajmiš ove prostitutke, da i tu malo ima i pornografije za svaki slučaj. Treba za te međunarodne posrednike, za te, da bi to bilo. Matej Hari i to. Da, to. I onda ti time postižeš da imaš gledanost, slušanost, prisutnost, drži ne re. Vidi, to je sve lepo i krasno. Ali, time ti možda digneš gledanost svoje televizije, ali ne možeš time da rešiš pitanje kako će ljudi da prežive. A to kako će ljudi da prežive je uvek ista stvar. Što ti može komšija, ne može ti 100 rodbine. I zato... Ali ovo što pričam 30 godina. Mi smo zbog toga organizovali bili po Vojvodini ljude da čuvaju kada su Šešeljevci proterivali Hrvate iz Vojvodine. 90, početku 90. Ovdje su tebe optuži pa si došao i objasnio stvar da si ti hteo da vratiš 2000-te Srem Hrvatskoj. Spektakularan si lažov. Spektakularan. Jer znaš vrlo dobro. Čak su te uvatili kad si vraćao Srem. To su me uvatili. U Zagrebu su te uhvatili da si vraćao. To je snimak što smo gledali prošli. Da, da, onaj snimak. Sviđa gluposti. Kulturno-umetnička društva proterani Hrvati. A da, to je tamburica. Nije te stid i sram, bre. To je bio skup nesreće gde ti ljudi koji su proterani sa svojih vekovnih ognjišta, da upotrebim tu oveštalu frazu, pevaju pesme iz starog zavičaja i to neko uzme od toga da pravi, evo, piše Srijem Hrvatskoj, to je znači parola. Otišao Čanak da vrati Srijem. Pre sve, kako ja mogu vratiti ono što nije moje? Ovdje uzimaju i vraćaju nešto što je nije njihovo. Da, ali ne ja. A da, ti si kao nacionalni izdajnik, možda govoriš istinu, mi ne moramo. Čak, ne, vi ne možete da govorite istinu. I tu je razlika. Ne da ne morate, nego ne možete da govorite istinu. I upravo zato... Pašće nam rejting. Pašće nam rejting. A upravo zato je glavni problem u ovoj zemlji, da se vratim na ono prvo pitanje, kakva je situacija. Situacija je takva... Što možeš ti otići kod najboljeg lekara na svetu, ali ako nije postavio dobru dijagnozu, on te ne može lečiti. Sve počinje od dijagnoze. Dok mi ne nazovemo stvari pravim imenom, dotle se ništa u ovoj zemlji ne može promeniti. A ko garantuje šta je istina? Ko garantuje šta je istina? Da. Čak ni zdrav razum. Ovaj pokojni Tijanić je imao jednu odličnu filozofemu koju je često koristio u debatama ovakve. Imaš li neki jači argument od istine? Imaš li neki jači argument od istine? Viš da znaš. Zato što se često napravi u društvima kako je Srbija taj utisak da vlast može sve i samim tim oni ti izdiktiraju šta je istina i eto, to je sad istina i tako da. Ali otkad pamtim i tako da. Ali, pa dobro, kad dugo pamtiš. Ali je stvar potpuno drugačija. Kad probaš da proveriš šta je istina, recimo probaš da odeš na to isto Kosovo. Pa onda vidiš da ima neka granica. Pa onda vidiš da tamo ima neka policija. Da se nešto tamo događa. Da ima neka vlada, ima neki izbori.
neki izbori na kojima... Ja idem tamo i viđao sam se sa vlastima i sa Haradinajem, sa raznim uticajnim ljudima. Ja pitam, pošto sam ja niko i ništa, ajde da se dogovorimo, sklopimo mirovni sporazum. Ja kažem, šta vi tražite od nas Srba? Ja kao čovjek s ulice mogu da tako razgovaram. On kaže, samo da vam više ne stružemo drva i potpiši i mi ćemo ponovo da se vratimo u Srbiju. Kojom brzinom izmisliš, to je stvarno fascinantno. Kako te ne mrzi da ovako presno lažiš? Čekaj, tako je bilo. Ja moram vam priznam, dobije posebnu inspiraciju kada ste vi u pitanju. Ja to znam. Ali evo, recimo, ja sam pitao o čemu se... Mora da se dokazuje da je pravi Srbin u smislu tog ono kao mora da laže čovjek. Ali evo, ali zapravo je to istina. Oni traže priznanje, traže poštovanje. Mi njih podcenjujemo. Oni su pošli kao marksisti i lenjinisti, pošli su kao Enver Hođinci, da bi u jednom času, taj njihov nacionalni, govorimo o nacionalnom pokretu Albanaca na Kosovu, da bi u jednom času oni postali borci za slobodu, da bi čak i nas prevazišli, a da je naš nacionalni interes staromodan, prevaziđen, okupat. Koji bi čoveče nacionalni interes... I to što pričaš sada, znaš i sam da nije tačno. Jel ti to što govoriš može da se odnosi na Adema Demaćija. Ali to što govoriš ne može da se... Albin Kurt. Ali to što govoriš ne može da se odnosi na Vetona Surojija. Nekoga ja jako poštojem. Naravno da ga poštojem. I Batona Hadžiua i ostave moje prijatelje. Da je Veton Suroji bio ministar inostranih poslova Srbije, Srbija bi imala ministra inostranih poslova kojim bi se dičila, ponosila i koji bi mogao za Srbiju da radi... Mnogo, mnogo više od svih... Ali čitao sam njegove knjige, i o Pacoliju, i o Tačiju, gdje ono njima gore govori nego što govori beogradska štampa. Tako je. Jer on i zna ko su oni. Tako je. Je li napisao knjigu Zmijske noge? Jeste, o Tačiju. O Tačiju, tako je. Ali kako je i Pacolija ismeo kao bogatog čoveka koji samo otima pare, koji... Ali vidiš li gde je... Ne, on čudi se kako ovako glup čovjek može da se obogati. Jel vidiš gde je problem? To mi svaki dan postavljamo pitanje kad vidimo srpske bogate ljude. Jel vidiš gde je problem? Problem je u tome što kada kaže neko iz aktuelne političke elite mi treba sa Albancima na Kosovu da uradimo ovo ili ono. Nije to poenta Albanaca na Kosovu. Jer i Kurti i Veton su Albanci. Ali to ne znači da su krompiri koji su svi isti. Isto kao što nisu ni svi Srbi isti. Jer je Srbin bio i Marisav Petrović, ali je Srbin bio i Koča Popović. Ja o tome pričam. Ali Koča Popović mi je rekao, kad se pojavio Milošić, kaže, ovaj nije normalan. Jedva smo ih ubedili da budu Jugosloveni. A da ih ubedi neko da budu Srbi, to je nemoguća misija. I Srbija će to skupo platiti. I to se i desi. Znam, ali ti pričamo o nečem drugom. Da... Priča o tome da treba da se nešto Srbi i Albanci nešto dogovaraju. Ne je poenta Srba i Albanaca, nego je pitanje političkih struktura i struja. A ovo sve ostalo su izgovori. Ovdje misle da mi treba da govorimo sa Amerikancima šta da im radimo, a da s tim Albancima ne treba ni da razgovaramo. To većina ljudi misle u Beogradu. Pa znam, ali ne odlučuje većina ljudi. E sad, da li... To je vrlo bitno razumeti, zato što isto kao što imaš ljude, kad ti se pokvari mašina za veš, zoveš majstora. Ili kad ti se pokvari računar ili telefon. A isto tako, ima ljudi koji malo nešto znaju o politici u smislu toga kako se nešto radi. Srećom njih niko ništa i ne pita. Fino. Tako, pošto je ispalo da politikom može se baviti svako. Pa tako ispalo. Molim lepo. Onda izvolite, to je ovo što imate ovoga trenutka. Čekaj, da li ti veruješ u antisrpsku? Tebi, izvini samo. Građani ove zemlje, već ko zna koji put gutaju istu trokraku udicu, sećaš li se belih listića? Sećam se. Sećaš se. Zar nije bojkot izbora isto što i beli listići? Pa od prilike tako. Sećaš li se belog preletačevića? Svaka mu čast. Uzro pare, pobego, zdravo, doviđenje. Čekaj, se osjećate da ti posrani, kao i svi političari, kad je Preletačević dobio toliko glasova, a niko od vas ne može da dobije. Zašto bi se osjećao posramljen?
Pa evo, on se pojavi niotkuda, dobije toliko glasova i ode u anonimnost. Kakav god, nije otišao u anonimnost, nego je otišao da otvori čovjek sebi firmu i da, jer je uzoparen za to. Ne, on je otvorio jedan kafić sledeći, u centru grada, ali je pukao i sa kafićem. Ko je sledeći Beli Predatačević? Ne znam. Sergej Trifunović. Je to ista forma? Ista priča. Pa zato što, šta će, Sergej Trifunović će da, zato što tako ume da izglumi ono kao namrštenog, kao on je jako ovako, znaš, važan i tako svakom u lice skreše i tako dalje. To naravno da lepo izgleda kad je za to učio škole, da izgleda. Ali ovdje nije poenta da izgledaš, nego da budeš. Pa evo Katarina isto FDU, glumica, i ona kad govori, ona govori pametnije od bilo koje srpkinje. Ja sad više ne znam da li ona to stvarno ili je to neka gluma, da ti glumiš intelektualku. Šta je? Tako i Sergej glumi političara. Mnogi danas glume političare, ali nemaju... Jer kažu bolje da profesionalni glumci glume političare, nego vi amateri koji glumite političare već 40 godina na nesreću Srbije. Prvo i pre svega, ako si mi se obratio carskom pluralijom, vi koji glumite, nema potrebe, pošto smo već na ti. A ako govoriš o meni kao nekom ko glumi političara, znaš i sam vrlo dobro da posle desetina hapšenja i svega što sam prošao, tu gluma nekako prestane. I to onda više nije gluma, nego je životno ubeđenje. Jer ako 30 godina ispovedam jednu te istu stvar, onda će biti da tu ima nečega u šta veruje. I to me drži uspravnim, znaš? To je ono što me drži uspravnim i zato tebe ne mogu da razumem. Jer ti si čovek koji je suviše inteligentan i obrazovan. Krijem to, niko ne primetio. Ja sam primetio da si to zatrpao kao... Ma ne, pa evo šta govorim, kao da sam pravim porno filmove, širim versku, nacionalnu, rasnu mržnju. Tako je. Krijem se da čitam knjige. Iza ratnih zločinaca. Da, krijem se iza tih ratnih zločinaca. Niko ne zna da sam ja izdajnik ništa manje od tebe. Ali se ne može niko da primeti. Naravno, ne možeš da primeti kad si ti naviko na tu kameleonsku ulogu intelektualca koji to krije. Tako je, tako je. To je najvažnije u Srbiji. Kriti. Da. Ako ti nešto pametno ti padne na pamet, sakri, inače će te skratiti za glavu. Sad već počnemo se slažemo. Počekaj, mi ćemo na kraju da se... Na kraju ćete se rukovati. Ma, da. Da se rukujem sa čovjekom koji širi međunacionalnu mržnju i podvodi prostitutke u cilju povećanja gledanosti. Tako je, tako. Pa stvarno si najniže si pao. E sad, da li ti veruješ u teoriju zavere? Ja sam bio slučajno na večeri kad je pokojni nemački ambasador Cobe, koji je istoričar po profesiji, u jednoj opuštenoj atmosferi rekao: ako ne date Kosovo, uzet ćemo vam Sandžak, uzet ćemo vam Vojvodinu, gazit ćemo vas. Je ti veruješ da postoji takav... Ja se izvinjam, gospodjice, gospodjo. Da li biste bili ljubazni da pogledate čovjeka pored sebe? Da vidite kako izgleda čovjek koji laže neverovatno. Cobel rekao to. Da. Kako se bre nije sramota? Pa jesi čitao... Kako te nije sramota? A ja sam bio i prisutan. Na toj večer. Znao sam odlično Cobela i tačno znam koji su mu stavovi bili. Šta pričaš koje što? Vojvodina, Sandžak i sve ostalo nikad nije bilo upitno. Pa nije bio ni Sandžak kad se uzimala Bosna i Republika Srpska krajina. Šta pričaš? Uzimala se deo po deo. Komadanje Srbije se nastavlja. U nekom centru moći je to odlučeno. I na kraju će nam uzeti kao šlag Vojvodinu i primit će Vojvodinu u Evropsku uniju, a ovaj užas od Srbije će ostati sam izvan vremena i prostora. I tebi je jasno da je to nemoguće. Ali, sada praviš kalambur jer voliš način na koji te ponižavam i vređam, zato hoćeš ono kao da me navedeš, da se sad primim na to da li Vojvodina treba ili ne treba da bude ovako i onako. Ne zanima me više da pričam o Vojvodini kao o ovakoj ili onakoj jedinici, zato što Vojvodina je autonomna pokrajina koja treba samo dati njena ovlaštenja nazad. I samo oko para, ništa, da se dovolj, ništa više. Pa pare su... Pa, kak,
Pa je sadar da je sve na Kosovu oko para. Pa naravno da je u Vojvodini oko para. Pa nisu udarili u... Vidi, čim vidiš nekoga ko se busa u grudi patriotske u Srbiji... Čuvaj džepove. Odma gledaj biti novčanik. Sasvim sigurno neke su neke pare iza svega toga. I to ti je... I si primetio da s kim god od ovih velikih patriota kad se malo zagrebe, iza nađeš nekakve nečasne rabote, privatizacije, ovo, ono, drži ne de. Kako to, majku? Kako to? A zato što su, znaš, imaš ljude koji su politiku shvataju kao biznis. Biznis koji im služi da se obogate, kradući, brate, od ljudi. I to je cela priča, nema tu neke mudrosti. Isto kao što imaš ljude koji vlast doživljavaju kao sve vlast. Ti imaš, recimo, u Južnom Banatu čovjeka koji se zove Branko Malević. Jer znaš ko je to? Ne. On je jedan kadar SNS-a koji je zadužen za Južni Banat i koji sprovodi, oni to zovu kapilarni glasovi. Znaš šta su kapilarni glasovi? To je onako, svako mora da, kao otprilike, dovede nekoga ko će da glasa, ako si siguran glas, onda ti kao treba da dovedeš i babu, i dedu, i ono, strinu, i kjera, i svima da glasaju. Dobro, u političkoj teoriji i praksi to postoji. Tačno. To je legitimno, nije to ništa. To je legitimno. Međutim, pod izgovorom kapilarnih glasova se sprovodi kapilarni teror. Kogod nije za SNS, je onda izložen tome da bude otpušten ako radi u državnoj firmi, da se uništi privatna firma ako je u privatnoj firmi, da mora gazda da ga otpusti, jer će mu inače inspekcijama i ostalim zloupotrebama uništiti firmu. I sad taj... Šta ti to smeta kad je dozvoljeno glasati za Čanka i u Srbiji i u Vojvodini? Dozvoljeno? Da. Vidi, uskoro neće biti potrebno da se glasa za mene iz jednostavnog razloga što neće niko hteti da se prijavi na listu Lige socijaldemokrata Vojvodine, niti bilo koje druge opozicione stranke, jer će se bojati za svoju fizičku bezbednost. I taj tip terora koji se sprovodi, to je ono o čemu zaista treba pričati u ovoj zemlji. To je ono što mene daleko više interesuje od toga ko će na kraju da prodaje Trepču. Jer od toga i tako niko vidjeti žutu banku neće, ni na Kosovu, ni u Srbiji. A i onako će nam to uzeti MMF i Svetska banka za neisplaćene dugove. Pa vidi, ako je već Rusija uzela za tepsiju ribe NIS, gde je za jednu godinu to što se izvuče iz zemlje rudnih bogatstava u vidu nafte i gasa... Kad vi, Vojvođani, niste bili u stanju da vadite naftu kod Mokrina, kod raznih mjesta da imaju bušotinu. Vi niste sposobni bili, morali su da dođu u Rusiju. Mi nismo bili sposobni da se suprotstavimo centralizmu iz Beograda, jer je beogradski centralisti, predvođeni Slobodanom Miloševićem, su imali sve poluge vlasti u rukama. Nije bilo način da se odbrani. I to je problem. I posle, kad je to sve to koštalo koliko košta, kad se sad sve raspada, od istog tog centralizma, onda ti dođe opozicija, takozvana opozicija, takozvano prava opozicija, koja ti nudi isto to, samo više. I kao, mi ćemo to pobediti time što nećemo raditi ništa, ali kad bismo došli na vlast, a doćemo kad tad, mi ćemo uraditi isto ovo, ali više. I nećemo dati Kosovo. Dobro, a ti znaš da je NIS dat Rusima da nam sačuva Kosovo. Pa jesu ga začuvali. Čak je i Koštunica i Tadić tada, i Velja Ilić je bio tamo, oni nešto potpisivo. Ilić, magistar Velimir. Jeste, i tamo se otimali oko stolice ko će da sedne pored Putina, da li Tadić, da li Koštunica, sećaš se tog direktnog prenosa, tuča u kabinetu, Krle, Nikitović, ne znam ko se tuko tamo, Putin nije mogao, on se krstio levom i desnom rukom i oni su nam sačuvali Kosovo. Dobro. Ti moraš da se obratiš stručnom licu. Dobro. Ja ti stvarno više ne mogu pomagati, jer ako ti i dalje misliš da je Kosovo sačuvano, tu ono kao tebe treba hospitalizovati ili ti nešto, možda pomogne ambulantno lečenje, ali sumnje. Da li to mislite za sve one koji tako misle? Apsolutno da. Samo što Marić se pravi da tako misli. Da tako misli. A ovi ljudi koji stvarno to misle... Oni duboko to žele i veruju. Oni to su nesrećni ljudi koji su nabučeni na to da ih se laže, da oni u to veruju
i da zaista veruju da rade nešto dobro time... I da je to dobro za Srbiju. Što, i da misle još da je to i na kraju dobro za Srbiju. Gospodine Čanak, da, to je ono pitanje od malo pre što je jako teško danas znati šta je istina. Zbog tolike glume, zbog toliko takozvanih i političara i opozicije i svega, do istine je najteže doći, a ljudska uverenja i želje su sasvim nešto drugo. Ljudskim uverenjima se, nažalost, može manipulisati. Tako je. I to je vežbano od uvek. Od kad je ljudske vrste, se vežba da se manipuliše drugim ljudima. Međutim, ono što je prednost ovoga trenutka, to je da svako može da dođe, ako želi, do informacija, preko interneta ili već kako god hoće. Svako može samo da malo razmisli. Malo da razmisli i da mi objasni. Kako možeš da ne daš nešto što i onako nije tvoje? Kako možeš da tvrdiš da je nešto tvoje, ako s time ne možeš da raspolažeš? Kako možeš da tvrdiš da živiš dobro, da te ubede da živiš dobro, kad otvoriš frižider ili otvoriš novčanik i vidiš da nije tako? Kako možeš da ovo doživiš kao zlatno doba, ne znam, preporoda Srbije ili ovog ili onoga, kad je Milomir Marić sedi na nacionalnoj frekvenciji, širi međunacionalnu mržnju i angažuje osobe koje čine... Da li mislite da postoji alternativa? Ne. A znate zbog čega ne postoji? Zato što je sistematski uništavan. Čekaj, a ti ovde... I ona mora iznova da se napravi. Ti kao neki čovjek zapadnih vidika tako vređaš žene. Govoriš da su prostitutke, da su žene lakog morala. Ja stvarno više ne znam. Ja mislim da nam je vreme isteklo. Ne, što najgore jeste zaista, ovo je EPP na vredu. Mi smo došli da sačekamo. Hvala za vašu istinu i svako ima pravo da razmisli za početak o ome što ste rekli i da se duboko zapita. A ja... Počnimo od toga da razmisli. Ali da razmisli u tišini, bez Marićevih navođenja. Da, a ja ću nastaviti da lažem istinitije od istine kao i do sada. Stvaramo neku novu istinu. Hvala vam najlepše, gospodine Čanak. Hvala vam.